Pozorište je prošlo dosta toga. Radilo je u svim uslovima i neuslovima koje su pratile celo naše društvo od posle rata pa do danas. Međutim, mi ne kažemo da je pozorište jedan žilav organizam, što mi to i dokazujemo, time da se sve prepreke koje ne ilaze, da ih nekako rešavamo na najlakši mogući način. Možda i zahvaljujući tome što u pozorištu uvijek se nađu ljudi koji imaju jedan poseban entuzijazam, jedan poseban elan. U pozorištu ne može svako da radi, ko je probao, pa vidio da to ne ide baš tako kako je zamislio, on brzo odustane, ali biti član pozorišta, bilo kog pa i našeg, to je i zadovoljstvo i privilegija. Što reče predsednik, ovo je jedna, možda ima ovako malo neformalni ovaj razgovor, ali nije loše da se posetimo da pozorišni koraci u Pirotu kao gradu nisu od ovih 70 godina, oni su počeli još davne 1887. A prva predstava odigrana 1889. 15. jula u zgradi SNAF, tako da možemo da kažemo da pozorišni tragovi u Pirotu su daleko iza nas. To je još jedan datum koji trebalo bi ponekad da se setimo i od toga pa nadalje, od tog datuma uvek su dešavale i pozorišne predstave, razne družine su tu prošle kroz Pirot, a od 1944. tačnije znači od 12.11.1944. odigrana je prva pozorišna predstava, isto u SNAF-u, tada Zavadskom domu, koji je vrlo brzo postao i hram pozorišta, znači to je i prva pozorišna sala. Tako da, eto, ukratko sam rekao o tim početcima, a ono što se umeđu vremenu dešavalo, već je od nas ovih srednjih godina, oni stari to pamte, ovo što je sad bilo iza nas, to mi bolje pamtimo. Pozorište imalo, stvarno kažemo, dosta tih uspeha. Najveći uspeh da je opstalo, da je ponos grada, mi bar tako to smatramo. Trudimo se da, ajde da kažem tako grubo, da se ne obrukamo pred našom sredinom, jer naša ta misija kulturna koju imamo u zadatku da prenosimo, mislim da to uradimo na najbolji način. To je i dokaz da smo na raznim festivalima, pogotovo zadnjih godina, bili i apsolutni pobednici i dosta nagrada smo doneli. Vidim, to je možda sve manje bitno, bitno ovo da se opstaje, da se radi i da na zadovoljstvo svih naših građana i onih koji vole pozorište, da smo mi tu.